Čuješ, Azrele? Ti si tele, zato sklanjaj mi se s puta bolje. Vidi, Azrele, bit će kuku lele, zato briši dok sam dobre volje. Mrzim te male spodobe plave, mrzim ih, mrzim i tačka. Živim za dan da im dođem glave. Mrzim i ovu spodobu od mačka. Nemoj da zamiraš to. Daj, živi samo da bi štrao. Ajde, vukni nešto ti vrećo buva. Ko će meni leđa da čuva? Mene sad muče važnije brige. Zato ne gnjavi ti bejgo od mačka. Da bacim pogled u stare knjige. Možda se nađe korisna vračka. Ček, Azrele, pronađoh nešto. Čarovna brula! To zvuči dobro. Sastavi pesmu, odsviraj vešto, svako ko se luša, postanje obro. A za razliku od tebe, vole! Ja, Gargamel, već imam vis. Pošto štrumpovi veselja vole, ja ću im dati štrumpoviziju! Ajde, Azrele, mozak uključi. Šta je? Šta kleneš? Nije ti jasno, a? Drži u čošak, slušaj i uči kako genije razmišlja glasno.